There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Problem sa prikolicom. Bilo je vreme žetve na Spring Hill farmi. Sav prinos je bio spreman da se pokupi. Vizi je skupljao pšenicu. Fije sa Bazom u voćnjaku sakupljala jabuke. Met je sa Revom sakupljao kupus. Tom je odvezao povrće na pijacu i sad se vraća kući. Svi su vredno radili. Svi sem ovaca, naravno. Baš su blesave. O ne! Imaš problema sa prikolicom? I meni se čini. Šta li su ovce sad smislile? Bolje da pomerim drvo pre nego što se ovo dogodi još nekom. Tako je bolje. Sad više nikom ne smeta. Zdravo, Tome. Fite čeka. Potrebno joj je još gajbica za jabuke. Ja sam pravi traktor za taj posao. I ja mogu da nosim gajbice, Tome. Napuni me, napuni me. Okej, Baz, evo. Stavi neke napred, Tome. Jesi siguran, Baze? Super, posao, posao, posao. Vozi pažljivo, Baze, ili će ti ispasti. Posao, posao, posao. Vau, ti je baš vredna. Znam, ja sam joj pomogao. U međuvremenu ovce su se ušunjale u dvorište. Šta su sad smislile? Fi je pokupila sve jabuke koje je mogla da dohvati. Samo još da uberem ove jabuke gore. Ja ću ti pomoći. Hvala Tome, ali mogu i sa merdevinama. Ako hoćeš da mi pomogneš, Tome, možeš da dovezeš prikolicu i napuniš je gajbicama. O, tako je. Ti, stižem. Ali kad se Tom vratio po prikolicu, bio je iznenađen. Baze, gde je nestala moja prikolica? Ne znam. Ovde sam je ostavio. Dobro se sećam. Sad definitivno nije tu. U ambaru možeš da izgubiš nešto malo, na primjer vile ili kapu. Ali da si izgubio prikolicu, sigurno bi je video.
Možda je nisi ovde ostavio. Možda je i dalje na putu. Jadan Tom. Njegova prikolica nije sama nestala. Ovce su je uzele i sakrile od Toma. Izvinite, molim vas, mogu li da prođem? Ovce su za mene misterija, Baze. Znaš, nikada ne znam šta spremaju. Ni ja, Tome. Rekao sam ti da nisam tu ostavio. Gde bi mogla da bude? Tomova prikolica je bila u potoku. Ovce su pokušavale da je prebace na drugu stranu. Neko je sigurno uzeo. Misliš, Tome? Ali ko bi hteo da uzme prikolicu? Da li znate gde mi je prikolica? Ne brini, ja ću ti pomoći da doneseš gajbice sa jabukama. Hvala, Tome. A što ste se zadržali toliko? Ne mogu da nađem prikolicu. Siguran sam da sam je stavio u ambar, ali je sad nema. Ne brini, Tome. Koristit ćemo moju prikolicu. Dobra ideja, Baze. Ne brini, Tome. Sigurno ćeš naći prikolicu. Nije mogla sama da ode, Tome. Stavi malo i napred, Tome. Polako, Baze. Nemoj da ih ispustiš. Ne brini. Posao, posao, posao. Sa mojom prikolicom ovo bi išlo brže, ovako ćemo morati više puta da idemo. Nema veze. Volim da radim sa tobom, Tome. Napuni me. Kad je Tom video Reva i Meta kako istovaraju gajbice kupusa, dobio je ideju. Tom je odveo Reva u voćnjak i napunio ga gajbicama. Ali ja mogu mnogo više da ponesem. Ja sam veliki kamion. Sad je dobro. Brzo se vraćam. Čekaj, Reve, gde si pošao? To je dalji put! Meni to nije bitno, ja sam brz. Pašće gajbice, pašće gajbice! Pale su! Zar ti toliko treba? Traktori su baš spori. Reve, voziš prebrzo. Ispale su ti gajbice, a ti nisi ni primetio. Bilo je lakše raditi sa Bazom. U međuvremenu, ovce su odgurale Tomovu prikolicu na vrh brda. Kako to da je Baz bolji od mene? Ja sam i veći i brži i Baz ima manju prikolicu. Bazova prikolica je manja, ali on pažljiviji od tebe. Tomova prikolica, Tomova prikolica! Baze, vrati se! Moja prikolica!
Znači, ovce su uzele moju prikolicu. Znao sam da nešto smeraju. Hvala ti, Baze. Pomogao si mi da pronađe moju prikolicu. Pošto ponovo ima prikolicu, Tom je za tili čas doneo gajbice sa jabukama, a ovce su pronašle bolji način da se zabave. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.